Sed, sed, pues more, vamos, momento. Tebe je tatica pratio sve dok Kris postao punoljetan, jel tako? Prati me i dan danas. A ništa vlada Perović to? Ne, vlada me ne prati. On je bio moj izvršni producent. A tata je moja pratnja. A znam se u Suzanu Perović? Kako da ne, ja... Zvodno izgleda bila kozmene emisije. Jeste dobar prijateljica? Super. Pa, mi se znamo od novog početka i od uvek smo se super družile. A ovo je samo upotpunilo naše druženje. Eto, ono se sviđa. A ja sam negdje u nekim novinama otvorio pročeo da si izjavila da si nevina djevojka, da navodno nisi nikoga ubila i tako dalje. Ja to tvrdim i dan danas. Dobro, a čekaj, taj tvoj imidž, ti iskreno snimu, 14. godine je malo kasnije, ti pak je to malo seksi i nabijeni imidž. Imaš probleme zbog toga? Ne, zašto? Ja smatram čovjek dok je mlad, dok je nezdrav, njemu je sve dozvoljeno. Istina, bro, ti je godinama... dozvoljeno. A s godinama ide i ozbiljni imidž. Onda tu kasnije dolazi porodica, sve u svoje vreme, normalno. Kad ti misliš da se udaš, koliko djece da imaš? Da se udam? Pa, kad nađem na onog pravog. Hoće biti presudna njegova lova i imovina ili ljubav? Pa pravo ti kažem, od ljubavi se ne živi. Dobro, dobro, sviđam se to. Ali morat ću prvenstveno da ga volim i da me voli. Dobro, ti si sad na meti, čujemo vi muškaraca koji hoće dobro i bogato da se udaju. Pa sad ja ne volim te koji žele da se udaju, ja bih ipak da se udam.